Novinarstvo kao profesija je od 90-ih zapala u veliku krizu i sa sobom ponela novi epitet – profesija opasna po život. To se nastavlja i ulazi u pore društva do danas. Svako ko bi se odvažio da iznese pravdu na svetlost dana postaje potencijalna meta. Pa svako vreme prati u stvari društveni položaj zemlje u tom trenutku. Znači, razlika je ogromna, treba znati kakav je bio taj odnos prema Srbiji danas, kakav je odnos Srbiji onda bio. I drugo, tada je bio rat, hteli mi da priznamo ili ne, uvijek se kaže Srbija nije u ratu, ali ljudi su odavde išli ratovali, a s one strane su dolazili mladići u limenim sanducima. Dakle, razlika je ogromna. Treba pogledati samo stare snimke ove televizije pa videti kakvi su bili tada izveštaji i kakvi su izveštaji danas. Danas naravno plaćamo ceh za ono što nas je događalo 90. godina, za našu tvrdoglavost, neznanje ili neupućenost u pojedine stvari. Dakle, to je danas i nam došlo na naplatu. Suština da smo tada imali raspad, na pomolu raspad jedne države. Imali smo komunistički sistem koji se poslednji, nažalost, raspao u Srbiji i koji je mnogo gušio medijske slobode, ali nismo mislili kad se oslobodimo komunizma da ćemo imati med i mleko i da ćemo moći da pišemo šta hoćemo. Kasnije smo videli da uvek postoji neko kome to smeta i da novinari stalno moraju da se bore za neku svoju slobodu. Ono što je sad malo drugačije je to što novinari ne idu u zatvor, više ne mogu da odgovaraju krivično za svoje tekstove. Ranije su bili hapšeni. Danas, evo, imali smo, nažalost, pre neki dan ubijanje novinara u Novom Pazaru, Edin Hamidović, zato što je pisao o nekom biznismenu i njegov sin je ubio tog novinara. Bila je trodnevna žalost u Sjenici. Novinarama je uvek u svakoj vlasti isto. Oni su dežurni krivci što objavljuju anomalije, devijacije i ostale mahinacije koje prave ljudi na vlasti. 90. godina mediji u Srbiji, uprkos tome što je bilo branjeno da se kritički izveštava o režimu, čini se novinarstvo je bilo daleko slobodnije. Profesionalni novinari trpeli su pritiske, prisluškivanja pa i prebijanja samo da bi njihov tekst o istini ugledao svetlost dana. Što se tiče medija, ja sam tada bio ovako mlad početnik, ali sam učio neke stvari. Ja sam tada i vašu urednicu upoznao radeći u Revi 92 kao novinar. To je bila novina koja se bavila pretežno kriminalom, odnosno bavila se crnohronikom. I jasno ste mogli, ja sam tada otprilike počeo da učim šta je tekst koji služba pošalje da bi se objavio iz nekih razloga. Ili ona pisma čitalaca čuvena, pa tačno vidite da neka policija ili služba poslala tekst da bi se to tako negde objavilo i da bi bila neka reakcija. I tačno ste znali da ovim nekim, aj kažemo, režimskim medijima ili polurežimskim, koje su, na primjer, napravljene kao da su slobodni mediji, ali suštinski služba neka kontroliše taj medij. Tačno ste znali kad služba pošalje tekst, iz kog razloga ga učite. Počeli ste da učite se kakav je njihov potpis, kako oni to pišu i tako da. Imali ste priloge na televizijama, tačno znate kada je neko iz bezbednostnog sektora napravio neki prilog pa pustio u dnevniku ili... Danas to više i ne morate da radite, nema gotovo više nikakve ni potrebe, ali imate toliko ovih društvenih mreža koje su mnogo gledanije od televizije, od novinama, da ne pričam, novine su propale potpuno, mislim, danas niko ne čita, imate ove portale. Ali opet možete da vidite, kad neko napravi portal, pa s kojim ciljem ga je napravio i šta želi preko njega da plasira i ko je, i da li neka služba učestvuje u planiranju, odnosno u upravljanju tog portala. To je jedan od metoda rada policije. I oni moraju da dobiju informacije kao što i mi dobijamo i oni moraju da se snalaze. Naravno da je u svakoj redakciji bilo, pa verovatno i sada postoje ljudi koji otkrivaju neke redakcijske tajne, šta ja znam, koji sad, ne znam, bit će neki tekst, ne znam ni ja protiv koga tamo, protiv, ajde, Aleksandra Vulina, i sad neko će iz redakcije da javi, ovi napisali tekst, šta ja znam, ovi će probati da to preko glavnog urednika spreče ako ne mogu
upotrebit će neke druge metode, naravno, to je isto, to je njihov metod rada, ali ja nisam nikad radio za službu, tako da ne znam baš precizno, pretpostavljam da je to tako. Izuzetno prisutne, ali kontrolisane od strane tadašnjih naših službi. Morale su mnogo više da se trude nego posle 2000. godine, kada su potpuno prodrle sve naše bezbednosne sisteme. Radile su ovde svakojaki posao, to je jasno. Vrbovali Miloševićevo najbliže okruženje i na kraju izveli taj 5. oktobar, ali to bilo daleko, daleko komplikovanije, jer i tadašnje naše službe su bile veoma, veoma aktivne, posebno služba tadašnje državne bezbednosti, koja uz sve ono sad što je se zamera, to su očite likvidacije i svega onoga na ulici što se zbivalo, svakako je mnogo profesionalnije radila taj posao u zaštiti države od tog spoljnog faktora. I moram da priznam da su to bili zaista vrhunski profesionalci u tom nekom periodu, to je sad više nego očigledno. Ali, kažem vam, ta služba očigledno je morala da bude rasturena posle 5. oktobra i što su obilato i učinili, pa su od službe državne bezbednosti napravili kasnije 2000. godine tu, odnosno malo kasnije tu bezbednostnu informativnu agenciju, koja sve negde, možemo slobodno kažemo, do 2013. 14. godine bila katastrofalna služba koja se nije bavila svojim poslom, nego se bavila ko zna čim i bavila se uličnim kriminalom, a ne poslom zaštite države. Danas je to opet se vraća na neke staze stare slave, ali, kažem, spoljni faktor je bio veoma aktivan, imali su čak i svoje medije, imali su svoje novinare, sve ono što imaju i danas, samo što tada je to bilo daleko pritajenije, a danas je to mnogo izraženije. Danas se čak i smatra normalnim da kao eto radite za neku stranu službu, što tada nije baš bilo normalno i Bogu hvala da nije bilo normalno, bili biste i uhapšeni. Ali evo, danas, posle 2000. godine, to je postala moda, kao super da radiš za stranu službu, što je po meni vrhunski izdajnički čin, jer po meni je patriotski čin. Ovo bi samo želeo da naglasim. Kod nas se smatralo strašnim, i to je pravljena jedna ružna kampanja, jao, strašno, gledaj, radi za službu našu, domaću. Ali je valjda postalo poželjno da radiš za stranu službu, umesto da bude obrnuto. Pa patriotski je čin da radiš za svoju službu i da pomogneš zaštiti svoje zemlje i da pomogneš našoj službi da otkrije stranog agenta. A ne, to je posle 2000. godine potpuno se promenilo, nažalost. Sad se vraća to i vidim da mnogi mladi ljudi, Bogu hvala, žele da idu u naše službe i drago mi je zbog toga. Tokom decenije 90-ih za novinarstvo su se borili novinari i njihovi urednici, ali je bilo perioda u kojima se činilo da pojedinih medija više neće biti. Bilo je to vreme kad je RTS nazvan TV Bastiljom, a osim državne televizije i radija, postojali su samo mediji slične uređivačke politike i usmerenja. Politika, Večernje novosti, Politika Ekspres, Tanjug. Već formirani radio B92 mogao je da se sluša samo u Beogradu. Novinari su najviše problema imali sa činjenicom da su se u redakcijama u kojima su do tada normalno radili svoj posao pojavili različiti pritisci, uslovljavanja, prozivke i prinude, što se u budućim hronikama uvek označavalo terminom neslaganje sa uređivačkom politikom. Pa ja sam, kako da kažem, imao sreću da sam ceo svoj, do duše još traje, ali novinarski vek proveo u nekim opozicionim medijima. Znači, radio sam prvo u nekom Indeks radiju, gde mi je jedan od urednika bio i Dragan Đilas, koji je sad... Kasnije sam radio u Studentu, na primjer, sa Ivicom Dačićem, bio mi je kolega. Student je tad bio jako opozicioni mediji, a Ivica, kao prikriveni član SPS-a, je bio ubačen u redakciju, verovatno, da prati neke stvari. Kasnije sam bio u toj borbi, našoj borbi, koja je prva ozbiljna opozicijona novina u Srbiji. Iako tad, kažem, nije postojao još uvek višepartijski sistem, borba je bila jedini opozicioni mediji tada. To je bilo, recimo, neke 87. 8. 89. 90. Te kasnije se pojavljuje se Blic, možda 95. godine, onda se pojavljuje Nedeljni telegraf, pričam sve o medijima u kojima sam ja radio. Posle Blica, taj Glas javnosti, koji je trebalo da uništi Blic, ali je opstao i Blic i Glas javnosti. Ali nevjerovatna stvar, recimo, mi to tad nismo znali, naravno, ali ja sad kad analiziram situaciju, na primer, većinu tih medija su ili pomagali ili direktno stvarali ljudi iz vlasti, a stvarali su ih kao opozicioni mediji da bi ih kontrolisali. Milošević nije bio zlo. On je imao
odlične poteze, odlične ideje i odlično je radio po mom viđenju. Ali je imao zlo od žene koja je htela da bude prvi čovjek Srbije. To nije bilo malo zlo, to je bilo veliko zlo. Ona je, šta sam ja doživio pre 7 godina, sedim u našem restoranu na bulevaru i vidim, Rusija me zove telefon na mobilnom. Ja se javim, dobar dan, gospodine Rodiću, jeste vi? Jesam, izvolite, ko je to? Ovdje je Milijana Marković, izvolite gospođo. Pa kaže, vi mene mnogo, gospodine Rodiću, ogovarate u Srbiji. Pa ja nisam ne ogovaram, ja sam govorim istinu. Pa ja nisam sve to znala. Pa gospođo, sam ja kriv što ste jahali konja, niste znali da ga jačete. Pali ste, slomili vrat. Ko vam kriv za to? Ja samo govorim istinu. Istinu da bi ova mladost znala šta je istina i zbog čega je Srbija danas u ovakvom haosu kakav jeste, jer to nije posljedica današnje vlasti. Vrlo brzo su se stvari menjale, jer prosto je takav novinarski posao, da pa čak i urednički, jer taj Manuel Vukotić i ne znam, koji je jedan od prvih, i Slavko Ćuruvija, koji je nažalost ubijen, zaboravio sam malo pre da kažem, iako su oni bili prijatelji, na primjer Slavko Ćuruvija je bio prijatelj sa Mirom Marković, Blic su osnovali ljudi, sad je to potpuno jasno, ljudi iz Jula, dali su novac da se napravi Blic. Ali vrlo brzo su se oni okretali i postojali protivnici tog istog, jer prosto je, mi smo sedma sila, prosto je takav posao novina da uvek budu, tako na neki način da pokušavaju da kontrolišu vlast, odnosno da objave sve ono što neko hoće da sakrije. Da li se radi o privrednom kriminalu, da li o nekom političkoj krađi, što ja znam. Kad te policija pozove da ti da neke, nešto, a policija često zove, to otvara i četvore oči. Tu garantovano nisu čista posla. Jer policija nema razloga da daje meni ili vama podatke. Imaju saopštenje, imaju. To je, rekao Milane, provera javnog mnjenja. Pa ako upali to što smo mi lansirali, super. Ako ne upali, kaže, pa to novine izmišljaju. Pa uvek. To su radili tada, rade i sada. I uvek će raditi. Jedan drugome podmeću svašta. Sve što znaju, sve što dobiju, oni lepo to, još malo ga nakite i prave dosije. Svi oni imaju dosije, znate. Evo, imate i sada na sceni rat dosijeva. Ja sam primetio da mi cure informacije iz redakcije. Mi kolegijom, pa tema, pa nešto. I bi ne, koliko je sati, neko... Ja se setim bivšeg premijera Srbije Božovića, koji se nije pominjao u novinama jedno 5-6 godina. Uopšte zaboravljen čovjek. Ja naglas dam zadatak koleginici, idi pravi sa Božovićem intervju. Nije mi bilo do Božovića, nego mi je. Teo sam da proverim zbog sebe. Sutra dan se pojavilo u drugoj novini. Drugi autor, drugo sve, ali znači da je rasterisanje bilo. Znači, rasterisanje produkcije bilo, ali sad nema potrebe. Sad ako vi imate ekskluzivnu vest, primjer radi, ja je prepišem pre vas nego što je vi objavite. I kraj. Predstavnici režima utorkivali su se ko će novinarima uputiti uvredljivije reči i ko će medije više poniziti. Fraza o stranim plaćenicima bila je naročito često u upotrebi. Posle ubistva Boška Peroševića, predsjednika Vojvođanske vlade, novinarima su se političari obraćali rečima: radite protiv svoje države, plaćeni ste američkim parama da uništavate svoju državu, vi ste izdajnici, vi ste najgori, nema ništa gore od vas, vi ste gori od bilo kakvih kriminalaca. Među vama koji radite za strane obaveštajne službe tražimo ubice. Mračan period pun kontrole doneo je cenzuru medija, zbog koje su životi mnogih novinara bili ugroženi. Mediji su bili, bar režimski u tom periodu, strogo kontrolisani. Znači, to niste mogli da objavite baš šta ste hteli, šta vam padne na pamet, posebno, na primjer, u politici ili na primjer, u tadašnjim Večernjim novostima. To je bila jasna kontrola i tadašnji urednici su zapravo bili ljudi koji su postavljani da to kontrolišu za državu. Znači,
to su bili državni mediji, to je tako bilo, isto RTS. Ali već na nekim drugim, dopuštala se sloboda da imate potpuno druge medije, pa čak i finansirane iz inostranstva, tada ste imali tadašnji i Studio B, i Radio B92, Radio Indeks, onda o novinama da ne govorim, znači imali ste i Blic, i tadašnji Glas javnosti koji se pojavio, onda Nedeljni telegraf, kasnije Ćuruvin, ovaj Dnevni telegraf i tako da. Znači imali ste da se oglasite gde god ste hteli i da prosto ovaj, iskažete negde neki svoj stav i ta opoziciona štampa je bila ozbiljno čitana. Znači, niko je nije sprečavao, znači to da budemo krajnje iskreni. E sad, da li je to uvek režimu bilo po volji? Pa i nije, ali prosto su ljudi to nekako trpeli. Milošević je po tom pitanju, šta god mi rekli, lagali, izmišljali, dopuštao priličnu demokratiju i medijsku slobodu. Tu ne može niko da... Jedino što je znači bilo tačno se zna partijski mediji, odnosno državni mediji je to i tu ne možete baš da pišete šta hoćete ili da govorite šta hoćete, ali ste imali slobodu drugim medijima da prosto iznesete šta god vam je palo na pamet. Kod mene su dolazili u početku 90. godina, to su bili ljudi iz podzemlja neki koji su bili, dakle, krivosi u vreme one stare Juge. I onda su to bili uglavnom neke sentimentalne priče. Ono kao podsjećaja, bile su ferka tuče, nije bilo pištolja. Ja uvek pitam, ovaj motiv je uvek isti, ja to ne sposobi. Sad, da li ćeš imati lanac od bicikla, pa ćeš neko tuče njime, ili je ti je dozvoljeno da nosiš pištolj, pa ćeš ga ubiti. Dakle, motivi su ovaj uvek isti. Ali mi se meni nekako pomerilo to, 93. i 94. već, taj posebno taj ciklus za TV politike i na BK posle, on je već zahvatio one ljude koji su preživljavali ono na ratištu. Dakle, one tvrde momke koji su s asfalta, pa čak mnogi iz zatvora, pravo otišli da otkupe svoje kazne, slali su ih pravo na ratište. E, to su već bile strašne priče i potvrda jednog ludog vremena. Ja tu uvek pričam, jer to je strašna priča jedne majke koja je, njeni sin je, ona je Zemunka, inače, njen sin je bio dobrovoljac na Sarajevskom ratištu i oženio se tamo i dobio dete i poginuo. I njena snajka, to je njegova supruga, je prepoznala navodno ovaj njegov leš. Majka se vreme sumnjala. Leš je bio raskomadan i tako, i on je sahranjen sa imenom i prezimenom njenog sina. Ona je kod mene bila dva puta u emisiji. Znači, 10 godina je ona tragala da dokaže i u mojoj emisiji je tvrdila da to nije njegov leš. I da je, u stvari, snajka da bi dobila neke prinadležnosti. Kao pozna, zna se ime i prezime nekog koji je poginuo, da bi dobila neke i te, kako se to ove zove, naknad. Nije važno, znate na što ove mislim. I sad to je bilo strašno ko se nju predstavljao. Ja kažem, kako da vas predstavim? Ona kaže, ja sam jedna od majki koja kao keruša traži bar jednu kost svoga sina. Ja u tom trenutku, ja sam mislio da ću umreti. Prvo, imam troje dece. A drugo, kad je nastavio da mi priča, kad su u drugoj emisiji, kad ga je već pronašla, dakle, dokazali preko Crvenog krsta, međunarodnog i našeg DNK i ostalo. I sad kosti se nalaze, pošto nije tada odnos nije bio Srbija, nešto Republika Srpska, pa malo se prebacilo. Kosti njegove su u džaku, jedno bile u sportskoj sali u Sokolcu, čini mi se da je tako. I sad ona subotom ode tamo, tih nekoliko nedelja dok je čeka se prebaci, i kad bi to opisala, to je strašno. Kaže, ulaziš u veliku salu i se na svaka dva metra ovako džakčići, na džakčićima metalne pločice, ima i prezime. I onda ti dođeš i sedneš pored tog džaka, kaže, ja sedem i ispričam se sa svojim sinom. To je, mislim, ono... Drago mi što sam imao tu emisiju i što se... Ja sam stalo govorio, pokazivao sam kameramanima da pobegnu kamerom od mene, pošto je mene bilo jako teško. Međutim, kad sam gledao posle toga emisiju, tek ta druga slika moja, u stvari, pojačala celu priču. Bez obzira što su još... počeli tada da postaju propagandisti vladajućih partija ili listova, ali se zadržao ipak jedan novinarski kodeks koji je važio, da su bile politika, borba večernje novosti, pojavio se Glas javnosti, bilo je više opozicijnih prostora da se kaže o protiv režima koji je bio tada. Novinari su bili odgovorni, tada nije bio razvijen internet, niti su postale društvene mreže, pa ste morali da skupljate preskripinge, da analizirate, da skupljate članke o pojedinim ljudima i da pišete. Postala je veća odgovornost i veća disciplina
što se tiče pisanih medija. Mi kad smo pisali svoje vremeno o Arkanu, o Giški, o Belom, o ne znam kome, mi smo ih lično poznavali, Jezdu, Dapinu, dakle, mi smo sektore znali u prste. Danas, opet vi ćete da me ispravite ako grešim, pola redakcije nema ni jedan telefon u imeniku. Što se tiče televizijskog novinarstva, on je već tad upao, misleći na državnu televiziju, u propagandistički program televizije Beograd, odnosno televizija Srbije, za vladajući servis, kao što je i danas u strukturi. To se nije mnogo promenilo, ali su ljudi, novinari, imali više mogućnosti da imaju javnu reč. Postali su i opozicioni mediji, kao što je bio Studio B, kasnije je bio Radio B92, kasnije se stvorila televizija. Ušli su to neke druge fondacije, Soros fond, koji je finansirao alternativne televizijske kanale, to je kasnije kanal Janem i slično. Dakle, novinari su dobijali mogućnosti i finansiranja sa strane protiv režima. Bili su režimski novinari koji su govorili u ime režima i bilo je jedan manji broj novinara koji je bio neutralan. Ja sam, između ostalog, bio jedan od neutralnih. Ja sam znao da kritikujem i vladajuće strukture na jedan određen način, ali da kritikujem i opozicijene u odnosu na opšte nacionalne interese. U to vreme novinarstvo je stasavalo na školi onih novinara koji su bili i 80. godina, ali se već onda sagledavao sistem organizovane kampanje i propagande opštih interesa koji su bile vezani za vladajuću partiju ili vladajuće partije koje su bile i stasavanje jednog novinarskog sloja koji je bio praktično kao gerilci novinari koji su i odlazili po ratištima. Nikad ničiji nalog nisam izdešavao. Nikad ničiji. Jednostavno, ako je u interesu naroda, ja to radim. Ako nije, neću da radim. Ne postoji neko... Pa zato sam i stradao što niko nije mogu da manipuliše sa mnom. Asocijacija na 90. je samo, ili većinom, katastrofalna. Meni je veličanstvena. Ja sam 90. godina proživio najlepše muške godine, najlepše srpske godine u mom životu. Uverio sam se u neverovatnu, besmrtnu hrabrost ljudi koji su odrasli kao rock'n'roll klinci ili kao seoska deca. Uverio sam se u njihovu hrabrost kao kad sam čitao 1300 Kaplara ili u Vitezovima iz srednjeg veka. Ja sam takve ljude gledao, ja sam njih poznavao, nekima od njih sam i govorio na sahranama. Znači, prosto video sam vrline. A to što su mediji bili nastrojeni protiv srpskog učešća u ratu, nisu oni bili protiv rata. Oni su stalno pravdali i muslimane u ratu i Hrvate u ratu. Tu nisu bili antiratni nastrojeni, iako su, ne smo nikada zaboravili, na početku rata su Hrvati bili ilegalna, gerilska, teroristička organizacija u zakonima da su oni imali isti pasoš kao i mi. Nije postojala mogućnost da nosiš ni pištolj ako nemaš dozvolu. Oni su nosili automate, oružje, dovozili oružje. Te kasnije, kad su priznati, onda kreće ona faza u kojoj su oni postali država, pa onda država ima svoju vojsku. Ali na početku oni su bili kao neka vrsta terorista. Lude gerilske organizacije Hrvatskih oružanih snaga, Hrvatskog vijeća obrane, koji su činili teror po ustaškom modelu, ne stideći se i navodeći Ustaše kao svoj primjer. Od predsjednika države, koji je otvoreno govorio da je nezavisna država Hrvatska začetak one Hrvatske koju on predvodio, preko toga što su Srbi izbacili iz Ustava, zabranili ćirilicu, izbacivali ljude sa posla i pokazivali su, nastavili sve ono što radili, samo što 1941. to radili pod pokroviteljstvom Nemaca i nacizma, a 1991. su radili pod pokroviteljstvom Amerike, dela Europske unije i nekog čudnog osjećanja mržnje prema Srbima koji se tu formirao sad, da li kao način da preko Srba okupe sve ostale udružene protiv Srba, pa da sa njima obave posao. Ja sam bio tada vezan za... Pisao sam, dakle, tekstove o Sloveniji i Hrvatskoj i putovao sam tamo. Da prvo kažem koliko kod nas političari nisu shvatali šta je moć medija. Recimo, ja nisam napravio ni jedan intervju ni sa jednim našim ministrom. Ja nisam napravio ni sa jednim neko ko nešto znači u politici. A o Slobi Miloševiću da ne pričam. A bio sam na dva ona putujuća cirkusa, ratio sam dugo ono kad su išli predsednici. Dakle, bio sam u Makedoniji, u Ohridu i bio sam u Cetinju. Ja sam tamo, u Cetinju sam recimo razgovarao sa svakim predsjednikom, svih
Držao jedno, nisam uspio sa Slobom Milošević. Kako bi mu prišao, samo me, samo sam odgurivan u stranu. I to čovek koji je stanovao u mojoj zgradi, koji je bio njegov lični, kako bi se to reklo, telohranitelj. Dok, s druge strane, krenem u 7 sati avionom za Sloveniju, već u 7.15 tamo u hotelu Lav. Od 7.15 do narednih 20 minuta pozovem njihovog Staneta Stanića, koji je bio ministar za informisanje, i on mi zakaže za trojicom ministara intervjue. Su pametno, oni su dakle pričali, oni znaju da ja moram prenesem ono što su rekli, to je intervju. I oni su plasili. Dakle, kod nas mislim da politika i političari nisu dovoljno shvatili snagu medija i šta je istina u medijima. A danas kad čitate, recimo, staru politiku, stare novosti, ekspres posebno koji više ne postoji, shvatit ćete kao da su pisali u nekoj državi u kojoj ja nisam tada živeo. Verovatno, najteži period nastupio je u oktobru 1998. donošenjem drakonskog zakona o javnom informisanju, po kojem su mediji kažnjevani suludim novčanim iznosima i po hitnom postupku. Ovaj zakon uništio je dnevni telegraf Slavka Ćuruvije, a praktično nije bilo nezavisnog medija koji ga nije osetio na sopstvenoj koži. Tada je postojao jedan zakon koji je medije kažnjavao. Naprimjer, policajac dođe iz gradskog SUP-a zadužen za to, napiše prijavu, predaje tužiocu ove prekršajni sudiji, prekršajni sudija odmah zakazuje raspravu, odmah se rasprava, sve je bilo rok 24 sata. Odmah se donosi presuda, nije važno kakvi su argumenti, i odmah se pleni račun, ako nema pare na računu, pleni se imovina i tako se redom blokira se račun. Tako da je, ja sam imao negdje oko 40 raznih kazni izmišljenih u vreme jula, a sve to bilo po zadatku jula. Svi su oni bili vezani, ti njihovi rukovodioci, za direkciju jula. To jest, bili su, kao što mi je Ratko Krasmanović rekao, Rajo, ti ne možeš ništa, mi držimo sve strukture vlasti u ovoj državi. A on je bio generalni sekretar direkcije jula. Postoje ti zlobnici koji su infiltrirani u medije i koji su jednostavno uvek kontraši, ali ne zato što oni nešto imaju. Ja im uvek kažem, imate li alternativu? Ponudim alternativu da vidim, da razmislim, možda si ti u pravu, ali oni nemaju to, nego napadaj. Kao što su rasturali Miloševića, pokušavali, napadali ga, ali on se održao, ipak se održao, da nije ceo svet ustao, bilo bi sada po istom receptu se dira Aleksandar Vučić, bez ikakvog razloga čovek, znači, se napada, on, njegova porodica, pominju mu dete, najmlađe, pa to je, mislim, to ja ne mogu da prihvatim. A zašto niko nije rasturao ove između Miloševića i Vučića? Zašto ih nije niko dirao? Pa zato što oni ništa nisu dobro uradili za Srbiju, za srpski narod, za sve građane Srbije. Ništa dobro. Pod njima se raspala i zajednica sa Srbijom i Crnom Gorom. I to su uspali da rastroje. Jer su sarađivali, igrali su, što bi klinci rekli, dupljaka. I sa Milom Đukanovićem i ovamo. Znači, pa su rastrojili i tu Srbiju i Crnu Goru. Jer ja smatram da su svi Crnogorci su Srbi. Ja sam imao to ludačku situaciju da nisam mogao da se upoznam s jednim velikim hilandarskim monahom, starcem Mitrofanom, koji je napisao knjigu Sveta Rusija, jednu od mojih omiljenih knjiga koje su me formirale. On nije htio se vidjeti sa mnom jer je čuo da sam ja ime Belih Orlova poveo po zlu i da sam kroz ekstremizam, tako je on čuo. I mi se nismo videli. To je taj greh klevete. Znate, kleveta, zašto se za đavola kaže otac laži? Ne kaže se otac ubistva. Ne kaže se otac razbojništva. Ne kaže se otac, ne znam, seksualnog manijaštva. Nego se kaže otac laži. Laž je ono što kvari sve. Znači, vi kroz laž uprljate društvo, državu, kulturu. I to je greh službe državne bezbednosti tokom 90. godina. Pa bez njih nema ništa. Bez jake službe državne bezbednosti ne postoji jaka država. Molim vas, nemojte vi to da gledate. Molim vas, dajte mi jednog Amerikanca, jednog Engleza, jednog Nemca, Francuza, koji neće, kad ga pozove njegova služba, da ode i da kaže šta ga pitaju. Kao rodoljub, kao patriota. Pa molim vas lepo, nije naša služba BIA, CIA, MIA, naša domaća, nije ona babaroga.
Ona je služba u interesu naroda. E sad što postoje devijacije i postoje ljudi koji se bave devijacijama unutar službe, e pa to treba njihova interna kontrola da rešava. Kod nas su kriminalci i kod nas i u svetu živi samo dok policija hoće. I to je kraj. Dakle, da ne, možete da me pitate ko vas strašno interesuje. Dakle, dok policija pokriva sve, on je živ i moćan. Kad policija kaže pusti ga niz vodu, on je mrtav ili otišao u Kanadu, što kažu. Tada nisu bili klanovi da su mogli samostalno da nešto rade i da oni vrše likvidacije kako njima to padne na pamet, nego je to služba kontrolisala. A danas je to potpuno drugačije, da je ovo iz Crne Gore što je uvezeno, to su ljudi koji zapravo rukovode službom. Znači, što je paradoks sam po sebi i koji su, danas kad pogledate, oni su država u državi. Zašto? Zato što imaju abnormalna sredstva, neverovatne resurse, vojsku, paralelnu vojsku imaju sebe. Oni su se to ugledali otprilike na neke meksičke kartele, ali vi imate delove Meksika, na primjer, danas gde ne sme policija, niti bilo ko da zađe. Oni su vlast i oni su to hteli i ovde da unesu i dobrim delom su i za malo uspeli. U Crnoj Gori mislim da su to čak onako i uspostavili jedan svoj paralelni sistem. U Srbiji su bili na putu da to urede, dobro je da je to za sada bar sprečeno, ali mislim da će to biti veliki izazov za čitav svet, a ne samo za nas, jer ti narkokarteli i te bande su danas toliko bogate, toliko imaju resursa, toliko imaju finansijskih sredstava, da jednostavno kontrolišu ogroman broj ljudi pod oružijem, imaju borna kola, imaju čak i, gde ste videli u Brazilu, ili imaju helikoptere čak, mislim, do koje granice to ide. Tako da to se pokušava da napravi i ovde negde. Za sada, kažem, je to sprečeno, ali u budući će to biti ozbiljan izazov. I drugo, moramo da budemo svesni, danas oni uvezuju, imate razne te komunikacijona sredstva koja tada nisu postojala, vi danas imate ove društvene mreže, pa možete kako god hoćete se uvežete. Jako je teško da se to sve prati. Drugo, imate danas to taj finansijski kriminal gde preko interneta perete novac i radi kriptovalute, šta god hoćete. To tada nije postojalo i niste mogli takve stvari tada svakako da radite. Bilo je lakše za kontrolu, danas je to daleko, daleko teže. I mafijaši ili kriminalci tih godina su imali kodeks. Naprimjer, Isolero Džamba. Ja sam ga podigao u medijima, preko glasa, preko politike, preko Dragan Antić, Dragan Vlaković je to najviše forsirao. I on imao kodeks, među njima isto. Tako je bilo među novinarima i ostalim, ali što su više išli ka onom kupljenim tekstovima, promovisanim tekstovima, sve je više i više to padalo. U to vreme, negde početku 90. godina, i to je odjek tih ludih godina, pisalo se prvo da sam Hrvat, pa da sam posle bio musliman, bio sam i na sudu, bio sam Vahidin Vulić, zvani Vanja, misli, taj luda koji je smislio da imaš pravoslavni nadimak nekome koji je musliman, taj je stvarno lud. Znaš, ja sam izgubio suđenje čoveku koji je rekao Vahidin Vulić, zvani Vanja, pobio više srpske dece nego Tuković u Jasenovcu. Izgubio sam, jer sam ja javna ličnost, to ti je kao javni WC i možete zapišava ko hoće. To ti je tako. Ali to je ludo vremena. Zašto ti ovo govorim druge nacionalnosti? Tada u Vukovaru sedim i razgovaram s ljudima, Sotin se mi se zvalo to selo, i ja kažem, ja bi do WC-a i oni mi pokažu ovaj jedan poljski WC. A jednome čoveku kažu, idi isprati gospodina Bulića. Ja ulazim kao u filmu kad bude mrtav i beo. Ima ono srce gore, znaš, oni WC i nužnici. Uđem unutra, provirim, čovek nateže onaj kalašnjik. Ja gledam da prosto istisao sam se, nitmo ne mogu kap da pustim, a kamo le... I ja izgledam, pitan čoveče šta nije u redu. Veš. On kaže, sad ćeš ti meni lepo da priznaš ko je tebe poslao. Ja kažem, kako to misliš ko me poslao? Kaže, prema mojim informacijama ti si, kaže, hrvatski novinar. Ja kažem, ja prvo nisam hrvatski novinar, otac mi je Zurmitora, majka je iz Cetinja, živim ovamo, u Beogradu, čitaš valjda u Dugi. Daj mi legitimaciju, prvo, pazi. Ja šta ću? On kaže, kakav si ti Crnogorac, rođen si u Kumanovu? Tata mi je bio vojno lice. Pazi, sve se potrefilo. I u tom trenutku, oni od ovoga kaže, šta je bre, pusti čoveka, šta je bilo? I ja idem, on ide za meni, stalo mi šapuće, još ćemo se i ti sresti. Dolazim tamo i pozovemo jedna crna, kaže, šta je bilo? Ma kaže, ovaj čovek bre navalio mene. Kaže, nemoj, pusti ga, ja nišak, žena mu je Hrvatica i stalno se nešto dokazuje.
To je nešto najstrašnije što sam čuo. Pazi u tim glavama šta je bilo i kako je bilo u tim mešovitim brakovima. Ja sam najviše i na Brlju, pišući tekstove o ljudima u vojsci, to je gotovo, bilo je gotovo 2 miliona mešovitih brakova u to vreme. Te ljudi koji su morali, supruge im ostale u Sloveniji i oni došli ovamo. Ja sam bio jednog u biserima, jednog ovoga, zastavnik je bio. Pazi, on izlazi iz kasarne u Mariboru. Već godinu dana žena njegova ga odbija, apsolutno, odbila ga od postelje i kreveta, što kažu po zakonu. Ovaj se vezala sa obaveštenom službom Slovenije. Znači, ona se javlja šta se događa. I on sad odlazi iz kasarne, njegove sin i čerka plaču na kasarni, a on izlazi decu, neku srpsku vodi ih ovamo. Njemu je bio zabranjen ulazak tamo, deca su mu došli posle 7-8 godina prvi put da ih vidi. I tu su ih nešto na granici maltretirali i da ti ne pričam, i čovjek je posle rekao da mu je žao što nije sa tenkom otišao u generalštab da gađa. U magazinu Duga svoje autorske tekstove objavljivala je i Radislava Dada Vujasinović. Jedan od najkontroverznijih njenih tekstova je tekst iz časopise Duga objavljen krajem 1993. godine pod nazivom Kriminalci i policajci u parlamentu. U ovom tekstu je na ironičan način pisala o promociji Željka Ražnatovića Arkana u narodnog poslanika. Svi njeni tekstovi su govorili o povezanosti politike sa kriminalom. Ona je živela za istraživačko novinarstvo. Međutim, dobijala je pretnje, ucene i sudske tužbe. Bivši predsjednik predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije Borisav Jović podnio je tužbu protiv Dade zbog klevete, a Željko Ražnatović je i lično pretio da prestane da piše. Kažu da se vraćala kući i da je kupila veliki buket crvenih i žutih lala. Zatim okrenula je broj svog poznanika i razgovarala sa njim o svojim tekstovima koje je pripremala za štampu. Ujutro, 8. aprila, Dada je pronađena mrtva. U tadašnjem izveštaju stoji da je Dada izvršila samoubistvo pucnjem u grudi iz lovačke puške sačmarice. Meni su pretili likvidacijom, pretili su mi deci, pretili su mi da će da me uhapse, da će da me pojede mrak. Ali sam ja 6 meseci iz dana u dan pisao. I evo, kao što vidite, 51 godine i 20 dana sam i dalje živahan. Dakle, stvar čoveka i stvar novinara je da veruje sebi i da svaki podatak proveri. Ja sam doživio 2 puta, na primjer, u borbi dok sam radio, zbog nekog mog teksta koji sam napisao o Arkanu, došao je lično Arkan i Šuca, njegova desna ruka, došli su sa punom ratnom opremom u redakciju i napravili čuda tamo. Ljudi su se uplašili, tražili su mene, ja sam bio tada u Mostaru na svu sreću. I na kraju su to Manojlu Vukotiću, koji je bio tada glavni odgovorni urednik borbe, i on Cvjetićanin, koji je njegov zamenik. Maltretirali su njih, rekli su nešto da skinu Titovu sliku koja je bila u redakciji glavnog urednika. Kad je sekretarica Manjina pitala šta želite da popijete, Arkan je rekao popit ću malo krvi od autora teksta, a kao suvenir ću da ponesem prstiće sa kojima kucao taj tekst. Kasnije, na primjer, u redakciji Blica, taj isti Šuca koji je dolazio tamo bio je ubijen. Ja, taj koji je pucao na njega, kasnije se ispostavilo neki voj Amerikanac, nebitno, ispalio mu je 17 metaka u glavu, bukvalno mu je razneo glavu. I mi smo to, imali smo tekst i ilustrovali smo nekom fotografijom gde montirali smo glavu tu Šucinu i kako, ne znam, 17 pištolja. I onda su došli neki Asterix, isto kriminalac, i Dušan Spasović, koji kasnije postao vođa zemunskog klana i čuveni, i došli su u redakciju Blica i rekli su kao tekst je okej, ali hoćemo da vidimo ko je taj koji napravi ovu ilustraciju 17 pištolja koji pucaju u glavu Šucinu. Znači, oni su tada imali podršku vlasti, podršku službe da mogu da ulaze u redakciju, da maltretiraju ljude. Sad je to, hvala Bogu, malo drugačije. U aprilu 1999. Slavko Ćuruvija je svoju novinarsku delatnost platio glavom, a informaciju o tome da je izrešetan u po bela dana u sred Beograda, bukvalno na pragu svoje kuće, retko ko je uspeo i da objavi. Kad te ne nišane, nema ti spasa. To je meni rekao Arkan u poslednjoj rečenici, u poslednjoj njegovoj uživo TV emisiji na Bela Mija u Nišu, 15 dana pre
njegove likvidacije u Interkontiju. Ja sam dugo razmišljao o toj rečenci. Jer ja sam išao s Arkanom na neko Ingijov stadion, neki, gde je on gradio neki stadion, u nekoj šumi. I ja sad računam, znanja ko je Arkan. Da je to sve obezbeđeno, snajperi i ne znam šta. I završili smo mi objel, zaključali smo tamo i kaže, to odvezim kući. A džip mu parkira tu. Ja kažem, neka došlim kolima. I ja idem ka svojim kolima, on sede u džip i ode. Ja sad iznenađen. Sad sam stao jedno 5 minuta i gledam kad će da krenu ovi iz obezbeđenja. Ama niko! Ja kažem, kakav sam ja budala, rekao, mogli nas pobi ovde, niko ne bi nas našao. Nije novinar bio najugreženiji, najugreženiji je bio vlasnik medija, kao privatnik. A novinar je, zavisi gde, u kojoj medijima, novinar je uvek bio isto, on je čovjek dežurni krivac. Što je objavio istinu da je neko nešto smućkao, opljačkao, protivzakonito uradio, neku privilegiju sebi pribavio i tako. Pogotovo Julovi Jurišić, oni su bili najbahatiji. Kad je ubijen Čorovjerić, to nije 90, ali tu je. A mene pre jedno godinu dana zove specijalni tužilac da dam izjavu. Jer ja sam poslednji video, prvi video mrtvog Čorovija, da kažem precizno. Kako sam ga video? Na nje redakcija je bila u zgradi borbe. Ili u Svetogorskoj, više to nije ni bitan detalj, ali je važno. U Svetogorsku već sam bio, a on je ubijen isto u Svetogorsku. Zove me Kojadin, Dragan Kojadinović, bivši urednik Studija B. I kaže, slušaj Dinjo, gde si? Ja kažem, u Kosovskoj. Kaže, molim te da mi učiniš nešto. Bilo je oko 5, 4, ne znam. Kaže, trknim do Svetogorske. Čujem da je ubijen Ćuruvija. Ja kažem, ajde, bre, malo pre me oni Branka zvali, idemo na ručak, veštalu u Petrovića. Kaže, nećete da idete. Trčim ja. Ćurovin bio je gazda i svoje vremena u Telegrafu i drugar mi je. Otrčim i sad je ovakva scena. U onom prolazu gde je ubijen, leži Slavko, krimi cipele imao, farmerke, neku sivu tamnu jaknu i krv se razliva polako. Nigde žive duše nema, sem dva klinca cigančeta ili meni se učinilo, stoje malo peš skora kao odatle i nešto pričaju, a važno je šta pričaju, reći on zašto. Ja gledam za bezeknut, vidim Branka Prpaj nema, nemam policije, nema niko. Mrkli dan. Uskrs, da li je bilo nešto, je bilo ne. Na lepo vreme. I ova dva klinca kažu, pa otišli, kaže, u Komercijalnu banku. Ja ne kapiram šta oni pričaju uopšte. Dođem, u redakciju se vratim, nisam više niš u kući. Razmišljam šta je. Tek posle 2-3 godine čujem, setim se u stvari, ne da čujem, da je sedište DB-a bilo u Komercijalnoj banci sadašnjoj, u Svetogorskoj. Znači, ovi klinci su dobro videli koje ubice da su otišle tamo. Ali ja nisam kopirao, pošto sam glup, otišao tamo. Ali, i sad ja sve to objavim, to mi je i veliki deo knjige, objavim celu tu priču, sva ta, i zove me specijalni tužilac. Vi ste to, pa to, pa to, kažem, jeste. Rekao, mogu ja vas nešto da pitam? Kažem, možete. A iza mene sede Rade Marković, ona još dvojica što su ovaj, kako se zove, što je bio kod Marića pa otišao u zatvor pravo. Romić i onaj general policije. I sad nešto nevezano za ovu priču, ovaj Rade Marković mi kaže, u pravu su, kaže, Dinju ovi što me pljuju. Kaže, što su u pravu? Kaže, kad ih nisam pobio, nego sad me pljuju. Prema podacima iz tajnog policijskog dosijeja Ćuran, do neposredno pred smrt pratili su ga pripadnici državne bezbednosti.
Tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo je u junu 2014. godine optužnicu za ubistvo Slavka Ćuruvije protiv Radomira Markovića, bivšeg načelnika resora državne bezbednosti, Milana Radonjića, načelnika Beogradskog centra državne bezbednosti, Ratka Romića, glavnog obaveštajnog inspektora u drugoj upravi resora i Miroslava Kurjaka, pripadnika rezervnog sastava. Ratko Romić, jedan sjajan operativac bezbednjak, kao i njegov prijatelj Kurak i moj, su osuđeni na pravdi Boga i zloupotrebljene su njegove mere, odnosno mere koje su izdate nalog službe, vi morate da radite to što se radi, gde su oni mnogo, mnogo ranije otišli nego što se desilo ubistvo. Zahvaljujući, ajde da ne pominjem ime i tog šefa koji je sva službena dao novinarima, što se ne radi nikad, gde ja nisam mogao da verujem, to je bila, mislim, 2001. ali odgovorno tvrdim i siguran sam da vam ne pričam detalje, da nikakve veze Ćuruvijino ubistvo nema sa srpskom UDBA. I što je najgore, evo, prošle su decenije, niko ne pita ko je izdao nalog za te mere. Da ne insinuiram, samo malo uključite mozak, to su strašno ružne stvari, vraćaju se od ljudi koji su, nažalost, niko i ništa, bez ikakvog svog razvojnog puta, oni sebi daju za pravo da pričaju o bilo kome u ovoj zemlji. I pitam ja tužioca, kažem, izvinite, mogu ja vas da pitam? Kaže, može. Pa što ste me zvali sad? Kaže, pa da date izjavu. Pa kažem, otvorite dosije Ćuruvija. U drugoj svesci vidim odavde kopiran tekst iz svedoka, gde sam mnogo bolje napisao tad nego što ću sad da se setim. I vi to znate. Kaže, nisam bio ta tužilac. A kaže, šta znači, neki drugi Ćuruv je ubijen ili niste bili tužilac? Da bih tad shvatio spregu vlasti i medija. Zato vam i to i pričam. Mašić je branio nekog, advokat Mašić. I čim smo izašli iz specijalnog suda, dakle nije prošlo dva minuta, verujte. Kaže, kaže, gledaj kakva ti lepa slika i šta si sve pričao malo pre. Rekao, gde bre piše? I on mi je dao mobilni. Sve što sam rekao istražnom sudiji, za dva minuta je se pojavilo na nekom portalu. Ja se vratim u sud. Pošto sam znao ja sudiju nijedno. Kažem da te pitao nešto. Jel ti radiš sa medije? Ili neko tvoj radi za me, kakvi mediji, kažem, evo ti. Kaže, jao, i nas prisluškuju, pazi sad. Dakle, sad su neke redakcije, centri obaveštajni, neke redakcije su po zadatku, neke su teledi, oni meći, neke bombe, nešto. Dakle, novinarstvo je potpuno drugo. Posle 5. oktobra su me zvali da li hoću se pridružim optužbama protiv Radeta Markovića, jer je pronađeno da sam od 1. januara 1999. do 31. decembra 1999. godine bio pod fizičkim, tehničkim praćenjem, znači i fizički i prisluškivanje i sve ovo. Znači, ja sam te godine, pa se to je godina bombardovanja. Pa zar nisu imali nekog drugog da nađu, da ga prisluškuju, da se boje njega nego mene te godine? To ne znači da nisu pre toga ili posle toga, ali za tu godinu su me pitali. Ja, naravno, se nisam pridružio. Jer mi ne pada na pamet da kad neko leži na podu, da ga ja šutiram. To nije plemenito, ni u ratu, ni u miru. To je njihova stvar, to su radili, kako su radili, tako su i završili. Ali, nažalost, posle njih je došla jedna još gora priča. To je priča otvorenog rada za strane obaveštene službe koje su protiv nas. Nije problem što neko radi za strance ako radi za nas. A
Ali ako ti ljudi rade protiv nas i neko im pomaže da objasne ljudima da je to, Bože, Srebrenica genocid, a da ubistva u Kravicama, Bratuncu, gde su ubijani i deca i žene, da to nije čak ni zločin, da se oslobađa Naser Orić od svake odgovornosti. Čovjek gde postoje svedoci da je on kopao oči i klao ljude direktno. Postoje svedoci. Period od marta do oktobra 2000. bio je doba kada je na medijskoj sceni bukvalno sve postalo moguće. U noći između 17. i 18. maja u Beograđanku je upalo nekoliko odreda specijalaca sa sve maskama na glavama i kalašnjikovima u rukama, koji su preuzeli Studio B i B92, a preko noći držali kao taoce i novinare više drugih redakcija u istoj zgradi. Razlog je bilo emitovanje priloga s Ravne Gore, gde su učesnici skandirali antirežimske parole. Oni koji su preuzeli ove dve kuće emitovali su program koji je bukvalno brukao njihovo ime, a policija je ostala u zgradi praktično do 5. oktobra. U prvoj polovini 2000. zabranjeno je emitovanje i desetak drugih radio i TV stanica, sve zbog navodno nelegalnog emitovanja programa. Nisam hrabar čovjek inače, ali sam išao i na ratište sam išao i gde su najveće tuče, išao sam da razdvajam ljude i tako nekako. Sve imam utisak da, znaš, kada čovjek razmišlja, pa ja nisam kriv, poštujem se, zašto bi se to meni dogodilo. Upravo se tako imao i dogodine. A onda imao opet nešto drugo, što je jako bitno. Imao sam troje dece i suprugu koja me nikad nije pitala, niti mi je prebacila zašto ideš tamo i zašto radiš to. A kad smo razgovarali, vidio sam da potpuno apsolutno isto razmišljamo o celoj situaciji, političkoj, onome što se događa. I tako da je meni strašno pomoglo što smo bili jedno telo, dve glave, znaš, u stvari, što je jako bitno. Verovatno da mi ona tada raka ne, ili da je plakala, ili da je nešto bilo. Nikad mi se to nije dogodilo. Sjećam se kad sam išao u Vukovar, idem, ona samo kaže, pričuvaj se malo, ili ono, ponesi džemper neki debi. Ko da je pancir, Bože moj, znaš. Taj Vukovar je strašna bila priča, otići tamo, moj brat Veselin Šljivančin je bio tada jedan od tih komandanata na Vukovaru. I on se ljutio tada na mene zbog testa i u dugi i da ne kaže šta mi je govorio sve. Ja sam mu rekao, Veso, jednog dana ću te ja braniti, a ovi drugi će bežati od tebe, što mu se dogodilo, naravno. Ja se sjećam, pošto sam spoznao ono što sam ti rekao na početku, mi ćemo rušiti ono. Mislim, pazi, nevjerojatno, kad ti dođeš do kasarne, pa grad je srušen, dođeš do kasarne, ti kažu da nije rušen namenski. I vidiš da je ta ulica gde su izlazi iz kasarne, kuće stoje. Znači, nije srušeno da bi mogli tenkovi da izađu. Sve sam ja to opisao u reportaži. A namjerno sam stavio nad naslov gore reportaža iz oslobođenog Vukovara. A reportaža počinje, Vukovar je oslobođen od kuće i od ljudi. Kuća nema, nigde nikoga ne vidiš, samo kad kreneš prema travnjaku. Znaš, čuješ ono, ne! Zato što su tamo zakopane one bombice, kako su ih oni zvali, da nestaneš na njih, da te... Ove naše bubice, što su tako otprilike. Strah uvijek postoji. Ljudi koji hoće da vama vladaju, oni vladaju strahom. Prema tome, ja sam bio primjer stradanja da bi ostali bili disciplinovani iz tog straha, da se njima ne dogodi to što se meni događalo kao mediju i mojim novinarima koje sam ja štitio maksimalno koliko sam mogao. Jedini problem, samo želim da kažem, da znate, kad me je proganjao, kasnije, najopasnije od svega što sam stradao za demokratiju, a najviše sam stradao od demokratije. Mnogo više nego od jula tada i od tog režima Miloševića. Znate šta je problem? Što su oni želeli pošto poto da me unište. Da ne objavim knjigu Demokratska pljačka Srbije. To je knjigu koja jasno pokazuje kiparske pare. Svako se izborio na svoj način. Onako prosto, po uslovnom refleksu. Bilo je i oslonac ljudi, sećam se kad smo radili u novinskoj agenciji i novinskim agencijama, jedno drugo smo potpomagali, znali smo da kupimo džak krompira, pa smo od jednog našeg diplomate dobili, pokojnog Branka Mikašinovića, dobili smo onu mikrotalasnu pećnicu, gde smo taj krompir barili, odnosno pekli, solili i tako smo jeli. Znači, nismo imali pare da kupimo pivo, nismo imali pare da nabavimo ni ozbiljan alkohol. Novinari voluje i da popiju. Znači, jeli smo barem krompir, pržen krompir, posoljen.
Istina, neki su jeli kavijar, ja znam neke ljude koji su jeli kavijar, rasipali šampanjac i viski, ali tad je nastalo dva sveta. Svet bogati koji ne vide siromašne i osiromašeni koji jednostavno su tumarali da bi prekrajali kraj s krajem. Znači, taj vakum je bio veliki i mnogi, vidjet ćete, mnogi su zaboravili neke periode 90-ih. To je taj sistem psihološki potiskivanja. Da bi potisnuli loše stvari. Sete se možda venčanja, rođenja, sete se možda nekih unapređenja u školi ili u ovoga ili završetka studija, ali to su male sekvence. Najčešće postoji kao zatamljen ekran na televiziji. U mračnom dobu. Mislim, 90. godine su bile mračna doba. I to je bilo za nas jedna vrsta ipak jedne društvene, duhovne inkvizicije koju je uradio svet prema nama, ali i unutrašnje stvari. Naš narod je strašno pogrešio, što je, a i ja sam pogrešio, što je satanizovao Miloševića. Ali trebao je da napravi revoluciju protiv Mire Marković i njene kamarile. U periodu od 1991. do kraja 2001. godine ubijeno, kidnapovano, nestalo ili izgubilo je život pod nerasvetljenim okolnostima čak 39 novinara i medijskih radnika koji su radili za srpske redakcije.